Na postavci malog formata predstavljeni su savremeni umetnici različitih generacija, poetika i estetika iz cele Srbije, koji su se uspešno ostvarili u zadanom formatu 25x25 cm iz slikarsko-grafičke oblasti. Ove godine je odabrano 49 radova, rekla je na otvaranju Snežana Vujnov, članica žirija izložbe. Imamo taj uslov formata 25x25 cm, što je jako, da kažem, interesantno za i za umetnike i za nas koji žiriramo, da vidimo kako je neko odgovorio na tako mali format. On je specifičan po mnogo čemu i svaki umetnik ima neki svoj pečat i svoj jako interesantan način kako je uspeo da odgovori. Izložbu malog formata već 15 godina organizuje slikarsko-grafička sekcija Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije i specifična je po tome što je putujućeg karaktera. Za izložene radove posetioci glasaju i na kraju rad sa najviše glasova dobija plaketu. U toku godine prođu kroz 8 mesta i na kraju završe u Beogradu u galeriji Singidunum u decembru. U Staroj Pazovi ostaju do 25. juna i time se završava letnja izlagačka sezona. Za vreme leta, dakle u julu, augustu, imaćemo stalnu postavku galerije. To je dakle svi koji su kod nas izlagali i ostave po svom izboru rad, tako da imamo jedan lep fundus radova, tako da te radove izlažemo u toku leta. Dakle, a već u septembru idemo sa sledećom izložbom, to je takođe kolektivna i već tradicionalna, bit će izložba malog formata pod nazivom Koreni. Do kraja godine svakog meseca će biti nove postavke, kao što je to bilo i prethodnih 20 godina od kada postoji galerija u Staroj Pazovi, koja od 2018. nosi ime naše multimedijalne umetnice Mire Brtke.